ja sam se smrzao, ljudi, prvo to. Da, on je se smrzao, a ja sam u kratkim rukavima. U suštini, dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo sa Danilom, je li tako Danilo? Tako je, Danilo Badnjar. Danilo Badnjar, zvanično Čoda je. Čoda i Debeli Sremac u saradnji. Znači, ja sam te doveo ovde. Dobro. Ovo je restoran BSK, znam da si čuo već za ovo mjesto. Pričali smo oni ja prema što smo krenali da snimamo. Čuo za ovo mjesto, poznato mjesto najviše po pečenju. I ja sam video da ti ono voliš pečenje. Prasiće bajadere. Prasiće bajadere, tako je. Drugo, tačnije, najpoznatije u stvari mjesto u Srbiji za prasiće bajadere je, koliko ja znam, u Aranđelovcu. I to sam čuo. Stari Hrast. Jesi jeo tamo? Nisam jeo, čuo sam. Ovo je jedino mjesto koje može da parira i čak mnogo ljudi kaže meni, lično ja sam jeo i tamo, ovde mi je bolje. Dobro. Ja sam bio u fazonu, brate, dolaziš, moram da te vodim ovde. I znam da je dosta i drugih ljudi bilo, tako da ajde da vidimo kada se tebi sviđa. Da, jer ti si pravo osoba, ti možeš da otim. Ajmo, bato. Lepo izgleda s polja, listovi su ono dobri. De, izgleda lepo s polja, druže. Dobar dan. Dobar dan. Hvala. Eto, se zuvati. Hvala, hvala. Ne znam, ili ima ono, šešić se nikad ne stavlja na sto. Da znaš. A, ozbiljno. Nema onaj čeviluk. A, nema, brate. Dobar dan. Dobar dan. I poštovanje. Izvolite, gospod. Mi bi da jedemo. Mi bi da jedemo, pre toga bi nešto popijemo. Šta nudiš? Kajsija, kupljeno i kisela velika. Ja ću samo vodu. Popij jednu rakiju, ajde, šta si spisao? A ne, ja ne pijem, ne pijem. Jednu, šta? A ne mogu. Lizni malo. Lizat ću malo. Ajde, daj mi njemu jednu. A reci mi, što se tiče nekog predjela, čorba neka, jel ima ili? Čorba, predjela, ovo sjenički sir, papriko, pavlac i... Paprik, ja bih uzao papriko, pavlac. A šta, imaš da se ne seče? Ima da se ne seče, kao bez kadasku. Ajde, može, iskombinuj to i uzet ćemo kilogram prasetine vrlića, ako ima. A ako trebaš čekat, čekat ćemo. Top. Top. Kilogram? Šta, hoće dva da uzem? Koliko ti jedaš? Pa ona me sve meze, predjelo. Latte? Može, ja ću krastavac sa palakom i benim lukom, ako nije problem. Ja bi uzao tve paprike u palaci kao salatu, bukvalno, i ako može... Pa da li uzem? Uzet ću svež kupus. Svež kupus i to je to. Neka ljuta pečeva možda? Nemoj to, barem ja ću, meni tiče ne. To inače ovdje dobro, ali... Ne, ne, okej, meni je okej, skroz. To je to. Hvala. Da, da, hvala. Kilo. Pa čekaj, druže, ja naručujem sam kilo. A sad, zato što hoću budem fin. Ja se izvinjam. Može jedna slika? Može. Ja jedem više od tebe, stop. Ajde. Brate, ja ću se napiti od ovog. Nećeš se napiti, ne boj se. Majstor, koliko je gradi? Znaš koliko je gradi? Jel bi mogao te zamolim za cigaru, nisam kupio. Če, ti ovo eksiraš? Ne, ne, ne. Lagano, brate. Ti nikad nisi pio? Pa ne, ja ne pijem, ja. U životu? Nije, pio sam, napio sam se par puta. U, blagodarim. Čekaj, čekaj. Pa ne znam, ja bi... Šta ćemo za meze, šta će nam donosiš sve? Papriko, pavlac, sir, kajma. Može, ne trebam ću da čorbu. Hoćeš čorbu? Da, da. Ajdi čorbu donesi. Moramo da ocenimo i to, da vidimo kako. Dve čorbe. Da. Može, može. Aj, u zdravlje. Da si mi živ i zdrav. Brate, natjerao si me da pijem. Nisam te natjerao, brate, pa nemoj, brate, ako nećeš, da. Pustiš je da klizne, brate, nemoj na nos. Nije loša. Lagano, brate. A ti ne gasiš ovo, ne? Polako, kasnije. Nemo kvariš ruku, mora ti klizne lepo, te zapeče da se spusti dole. Nije loša, ja sam napio već. Aha, u rad. Od kako sam počeo da snimam, samo kvarim youtubere, jebate. Da, bukvalno. Da sam pokvario sira, sad sam čodu. Je li Bibi popio isto s tom, a? Da, Bibi se navukao na alkohol jako. Nije mi video 21 godinu i sad kad počeo se družimo jednoga po kafanama, počeo se kocka i da puši i sve živo. Joj. Lagana je. Lagana. Samo peče grlo. Vidi, prva može da ti zasmeta malo, ali već druga, treća, četvrta, to onda je lagana. Jedna je malo, dve su previše. Uglavnom, čuli ste gde se nalazimo. Restoran se nalazi u Borči, na stadionu BSK, je li tako? BSK, da. I važi za najbolje pečenje u okolini. Brate, znaš ti, možda sam ja dobar za vas tako mlade youtubere, zato što vi možda jedan deo života niste proživjeli, nego ste oma bili youtuberi, a ja sam svašta nešto proživio, pa da vas vodim po kafanama, da se zajevamo. Da, ne da, samo da. Splavovi kurve i ostalo. Izvolite, gospodo. Blagodarim.
čorba je odlična, čisto mesto po starom receptu je, neće da mi kažu za recept, naravno, da mi ne bi prevao kući, yes. Od čega je? Ono je super, teleća čorba. Teleća čorba. Čisto mesto. Da. Hvala puno. Miris dobar. Sva, čekaj, će njega miris dobar. Hoću da jedem, druže, zove mi snimanje. Prijatno, burazeru. I dobrodošao u gost. Vruće, to je dobro. Ja ćemo da jedemo ladnu čorbu, ja. Ja bi tu malo podebljio mesa, ali svakako ćemo kasnije sa mesom, što se tiče svega. Da, možda i bolje, da se ne prezasitimo. Mm. Šangarepe, luka. U principu to je to. Šta ti kažeš, burazeru? Pa, meni je isto tako. Okej, okay, malo mi fali da bude možda gušća. Nemam pojma, ali bi skroz je okej. Okay. To što ti rekao, ono, dobro je za meze, onako da uzmeš prema što uzmeš glavno jedno. Malo, onako, lagano se zagrejemo. Šta naručuješ oko po restoranu kad ideš? Jel uzimaš tako redom ili samo glavno jelo? Uglavnom, ne, sad u poslednje vreme sam baš ovaj otkrio da ima mnogo dobrih predjela i dešavale mi se par puta situacije da ono dođem i samo poručim predjela, predjela. Ne uzmem glavno jelo, jer ima restorana po Beogradu gde imaš baš dobra ona predjela, ali uglavnom dolazim ovako, baš specifično ono kada imam neku preporuku, baš dolazim zbog tog jela, lupam ovde je pečenje, tamo negde je teletina ispod, recimo u Durmitoru teletina ispod sača, ono odlična. No. Tako neke restorane, baš dolazim specifično zbog jela, ali krenuo sam, kažem ti, kad uđem u neki ovako restoran, nekad poručim baš da ono, predjela i tu se oduševim i onda ni ne uzmem nekad glavno jelo. Jel možeš da pojedeš ili... Mogu, jedem dosta, poručim ono, 6 predjela, znaš, ono, poručim baš da, baš dosta, ali mogu da pojedem. Sad sam prvi put u životu, pre možda nedelju dana sam se izmerio i prešao 100 kila. Veliki. Sad si čovjek, brate. Sad sam čovjek, da. Ja. Prešao 100 kila i ono, to je bio veliki ston. I sad gledam, brate, možda malo i da smršam, što sam ono, skapirao, mnogo sam jeo, baš sam pretero. I kad odem u te neke restorane i to, krenuo sam da poručujem dezerte dosta, znaš. I tu sam se vratno najviše sjevo. Umjesto da jedem ono, hranu, ja dođem, ono, pojedem malo i onda poručim dezerte. Sve mi jasno, što sve mi jasno. Nismo ovde došli ni zbog čorbe, ni zbog predjela, ali svakako ćemo da vidimo kakva je situacija. Čekamo predjelo i nastavljamo dalje. Opa! Da ima sjenički sir koji je po meni vrlo lep, tako po paci, pršete njeguški. Urnebes je po receptu iz Prokuplja. Gospođa koja radi kod nas je bila tamo, zapamtila ga je. Po meni je to povolio onako malo pikantno, odličan je. Super. A šunka? Njeguški pršet je u pitanju. Aha. Hvala ti puno. Ajde, ovako ćemo malo da ti približimo, pa se služi burazeru. Sjenički je rekao da je dobar, to ćemo pravno. Ajde, taj urne bi se nahvalio, vidimo šta se dešava. Gospode, samo malo da... Šta treba? A ovo ćeš pečenje, a? Da, stavite odmah porobu. Dok je vrući. Ajde. Može. Uuuu. Gospodo, to je pravo. Naše poznate banjerice, jedna od najboljih u gradu, slobodno mogu da kažem. Ima od prepara, od puta, znači svega pomalo. Najviše sad ima od prepara. Vidite kako lepo izgleda. Ili ima kost? Nema šta. Sve bez kostiju, da. Top. To je meni mnogo bitno, jest. Top. Hvala vam. Šta da vam kažem? Hvala ti puno na svemu. Veoma si ljubazan, burazerom. Hvala, brate. Hvala ti. Kako sad da jedem šunku pored praseta? Da, bukvalno. Ajde, malo ćemo, samo da pecnemo, da probamo. To nije šunka, to je pršut. Njegoški, da. Ja generalno ne volim ovo. Taj pršut jer je meni mnogo slan. Nije mi nešto kao... Mislim, lično, stvar ukusa, naravno, što je on rekao. On bi volio da je još slaniji. Meni je top. Zanima, presići su... za ovako pečenje između 18 i 20 kila. To je posao. To je, u stvari, tad je najbolja prasetina. Da, da. Preko već nije to.
Mene zanima, mogu jednu porciju krompira da poručim? Može, naravno, pekarskog. Pekarski jedan, to. On se ne slaže s tim. Šta će ti krompir uz prasa? Masa, a? Ali krenuo sam da trenam. Ugljeni hidrati mi treba je to. Dobro. A čekaj, ti ne jedeš ni hleb uz ovo? Ne. Ništa, a? Samo prasa. Prasa, meso, brate. Au, brale moj, što se tiče mezea, ja sam ga završio, a tebe bi dao prednost da probaš prvi prasa. Jesi ga već jeo? Meni meza iskreno skroz okej. Okay. Skroz okej. Okay, zadovoljavajući ono, neka solidna osmica, ono solidno skroz, a ajde da probamo. Ti si već to jeo, da, ali meni je ovo zanimljivo što vidim krupnu so koja je posuta po prasetu. A ovde bukvalno nema da se promaši sa pačetom. Vidi ovo. Ovde ne treba ništa. Što sam htio da ti kažem, ovo što se sećam prošle put kad sam jeo, ume nekad prasetina da bude ono svežvaći, baš ovaj mi je predobro što se toga tiče, ne moraš da se mučiš, bukvalno ti klizi ono predobro što se toga tiče. A, korica. I korica, mnogo dobra. To je jako bitno, isto. A, u čoda, bravo. Ozbiljna priča, a? Ozbiljna priča. Baš dobro. Bukvalno na prvi zalagaj odmah znaš kako. Minimo. Bukvalo mi tanjir ne treba. Ja sam malo slobodiji, nemoj sad možda... No, ja gledam. Znaš, ja se ponašam u kafani kao kod kuće. Kao kod kuće, da li treba? A kod kuće se ponašam kao u kafani. Znači, šta je to? Ovo ti je burazeru krastavac sa pavlakovim belim lukom. Mogu probati malo. Slobodno. Nisam nikad uzimao tu salatu. Da možeš prvo malo prasa uzeti. Uzim prvo prasa malo. Ajde. Tako, rukama. I sad salata. A korica je stvarno prava priča. Brutalna. Strašna salata. Evo, boga mi prasetina. Stvarno ko bajadere jebat. Brutalno. Uf, aj, ja, brate. Ovo je raj. Aj, upravo si ova so dodaje šmek. Znači, dobra pola. Slično nešto sam jeo dole u Kraljevu, ako se ne vjerujem, ne znam gdje sam tačno bio. U onoj pečenjari gdje isto nije bilo kostiju. Korica je idealna. Ne mogu reći da je najbolje što sam do sad jeo. Ali je u samom vrhu. Veliki plus za kožicu. Veliki plus što nema kostiju. Znači, ako naručiš kilu, dobiš kilu. Evo i krompiri. Izvolite, gospodine. Krompir. Hvala puno. Hvala. Nema kamalo, preko da dobijem. Super. Bravo. A ljudi nam generalno isto najviše hrane, hvale ovu kožicu, tako koja je brutalna. To je glavni šmek svega. Jest. Jer je baš je onako tačno kako treba uz ovu, uz mekoću. Meso premekano, ono, ovo taman onako hrskava, odlična je, baš. Brate, nemoš šta da jedeš, je. A korica? Krompir mi je iskreno okej, ono, da, ništa specijalno. Ajde, ne budem, nisam probao. Ja ću zgrabiti ovo pače sa kajmakom. E, ja ovo nemam tanjir. Reci mi, koliko se često hraniš po restoranima? Okej, rekao si da ideš, ali tipa ono, da li spremaš kući, da li naručeš fast food ili ono, ideš po restoranima? Najviše restorani u posljednje vrijeme, jer kao klinac, prema što sam krenuo se bavim YouTube-om i sve to. Dobro. Moji nisu bili toliko u lobi, znaš, nisu imali para, čale radi u firmi nekoj iz državnoj, keva isto u Institut za kukuruz. I ono, okej, su imali love, onda je bio jedan period kada je Čale dobio otkaz, to sam i pričao ranije u nekim baš ono ranijim streamovima, vidima. I onda smo imali onako tu situaciju, problem s lovom, znaš, i onda mi je nekako hrana u restoranima nekako uvijek bila kao neka priča za bogatije ljude, next level, znaš, da, next level. I onda kada sam krenuo da se bavim ovim poslom, upoznao sam par ljudi, tri druga, starija jedna, koji drže firme.
i ovaj, rade, sad neću da imenuju, znaju oni, ako, a verujem da te gledaju, znaju oni ko su. I oni su me upoznali malo s tim restoranima i tom hranom, naš, kao klinci, ja i baka, baka prase i još par drugova tu, smo krenuli s njima da idemo i, ovaj, i oni su nam ono plaćali uvek, znaš, bili su u fazonu, jevi ga, jednog dana kad vi krenete, zarađujete, platit ćete i vi nama. I to nam je uvek nekako bio kao motivacioni, bila nam je motivacija da jednog dana mi u restoranu odemo s njima da sednemo i mi njima da platimo. I meni i baki je to bilo baš u glavi. I ovaj, onda smo išli tako po, po restoranima, jeli ćevape, znaš, i sve to, i onda mi se svidjela taj, taj, ta hrana. Osjetio sam koliko je velika razlika, koja je u stvari fazon kad se to sve lepo spremi na te nane. Totalno drugi fazon od fast fooda na koji sam da, da. Navikao. I onda sam baš zavoleo to i ovaj, postao tako nekako, da kažemo, detaljan što se toga tiče i baš volim hranu. I onda sam krenuo malo, znaš, malo po malo, restoran po restoran. I onda oni ti, tih par drugova koji su tad verovali u nas stariji, što drže firme, onda su jednog dana, ono, kad su nas videli još, to je bila neka 2016. Oni nama pomogli, dali nam računare, ovo ono. I rekli kao, evo, jednog dana vidim se, odužite, samo odvedite nas u restoran na hranu. No. I brate, i to je i došlo, razumiješ, onda smo baka i ja krenuli da zarađujemo, krenuo YouTube, sve. I verovali su nas, rekli su od prvog dana, bit ćete jednog dana ono, najjači YouTuberi. I stvarno se ispostavilo tako, onda smo posle otišli s njima, jednog dana mi njih častili. Da, išli smo stalno na, na ćevape, na Dorčolu, sarajevske jedne ćevape koji se zovu bukvalno sarajevski ćevapi na Dorčolu. I tamo su ćevapi stvarno brutalni, ići ćemo i tamo jednom. Može. I brate, i tamo smo često baš jeli, to je nekako bilo ono naše mesto. A sad kako je funkcionisao? A sad jako često idem recimo na teletinu ispod Sača, to mi je ono jedno od omiljenih, to mi je omiljeno jelo u stvari sigurno. Ako je dobar krompir i dobra teletina, kao recimo u Durmitoru, tamo obožavam. Ovaj, tu idem ono stan. Znači kad god imam vremena, kad god gledam nešto da pojedem, jer znaš kako gledam to? Svakako idem s nekim ljudima ono da se socijalizujem, da pričam sastanci ili nešto ono, moram da jedem. No. U fazonu sam, brate, ajde što ne bi otišao, razumeš, da ono, pojedem nešto, dobra hrana, dobri ljudi, odemo, pojedemo, možda sklopimo neki dogovor, neki postoj ili samo zablejim s drugima mojim inače. Gledam da uglavnom tako ukombinujem, znaš, imam vremena, svakako hoću da se vidim s nekim s kojim nisam vidio dugo, odemo, pojedemo i oni moraju da jedu i onda sednemo negde tako da je dobro. Bolje je to nego da sad idemo, ono, ne znam, po, u, u neki fast food McDonald's. Kod bake, jedino kod bake je dobro, ali u McDonald's nikad. U suštini, eto, čuli smo i njegovu stranu priče i što se tiče njegovog prijatelja, generalno, mladi ljudi, ja kažem mladi, ja sam sad već malo stariji, često idu po fast foodovima i sve to okej, okay, znači sve, ništa, nije to neka zamerka, ali svakako želim da čujem i njegovu stranu priče koji je opet ostvaren u nekoj sferi svog posla, kako funkcioniše na dnevnom nivou koliko ide po restoranima, zato što meni, na primjer, se dosta sviđa kada neko zna da ceni neku dobru hranu, kada ide na određena mesta zbog nečega, na primjer, ko što se ovdje dolazi zbog prasetine. I onda primjer, jedan put nedeljno čovjek ide direktno samo ovdje na prase ili na burek od bake, nebitno je skroz. Zato ti pitam, ono, kako funkcioniš sa tim, jel spremaš kući uopšte nešto ili naručuješ? A pred možda godinu dana sam imao period, baš s jednim trenerom sam radio, mi je rekao, e, bolje bi bilo kod kuće da spremiš, jer znaš šta stavljaš. Pa znaš nešto. A, znam da spremim gulaš, a, znam da spremim, možda ranije sam spremao neke moje, baš specifične neke pileće, supe sam radio, radio sam, ne usetim šta je još bilo, pravio sam ono standardno pileći, file, no. Sa, znaš, onda napravim, ne znam, pasta, gorgonzola, piletina i tako te neke stvari. Jesi probao, znaš što prekidam, jesi probao kući da, da spremiš nešto i onda vidiš kako se spremi, podiš u restoran i to probaš. Da. Napriš razliku. Jesam, i što je najveće, moj gulaš, kad sam ga pravio, napravit ću jednom, ako hoćeš, mi je bio bolji nego u restoranima, jer sam, znaš, ono, radio sam više puta pa znam tačno je dodobi više ovoga ili manje ovoga i onda sam baš išao po svojoj meri, to je dobra stvar kod, kad praviš sam kod kuće, ali iskreno ne radim to više zato što nemam vremena, znaš, da bi stigao i da snimam, da bi stigao i da live-ujem posle i da bi stigao i da se družim barem s nekim, ne mogu ja sad spremiti kući jer onda bi tehnički samo sedeo kući i sam jeo to ili bi zvao druga da dođe kod mene kući što je preglupo, bolje izađem ovako ti i ja, ispričamo se, zablejmo, zajebamo se. Pojedemo dobru hranu i idemo dalje. I onda istražuješ, to mi je isto zanimljivo, istražuješ dobre restorane, razumeš, ukucaš na YouTube huge stuff, nađeš dobar restoran, vidiš gde je dobra hrana. Zavisi mnogo od lokacije i zavisi od toga koliko je dobro. Recimo, kod Novaka smo probali tri leće i to koje je bio dobro. Kod Đokovića. Ja moram tamo ići. I to koje je bio dobar tri leće, da smo se vraćali svaki, možda,
svake nedelje dva put nedeljno ili jednom nedeljno da pro samo da jedemo tri leće. Brutalan je bio, ali to je bilo stvarno taj tri leće ono. Jel ima sve od klopa ili samo ono što bi se reklo što on ne, jede? Ne, iskreno kod Novaka kod Đokovića klopa loša kao hrana, glavna hrana mi se uopšte ne sviđa, ali i probali smo dosta stvari s jelovnika i ima možda dve, tri dobre neka pasta, ono ne znam, bezglutenska, ona neke fore, ali kao tri leće samo dezerti su im brutalni jer imaju kuvara samo za dezerte. Jedna žena koja radi bukvalno ono iz Londona je došla i samo im radi dezerte i stvarno su, rekao si mi ti da ne jedeš, ali taj tri leće kunem ti se, evo, u životu nisam probao bolje. Jeo sam na dosta mesta i stvarno je najbolje. Probat ćemo. A? Da smo se razvalili? Ja sam najao, da. Meni je, brate, ovo... U suštini, mnogo. Lepo smo jeli, barem ja. Prasetina je 9 od 10, znači jaka devetka. Što se tiče same izvedbe, čak bi dao desetku, ali ukus i sama prezentacija devetka. Korica je brutalna, lepo prošarano meso, ima da kažeš od svega, nije onako sad probrano samo za nas, nego se vidi da se klasično ovako poslužuje. E sad ne znam, neki tvoj utisak, ti si već ovde bio, ali možeš da kažeš sad trenutno. Slično kao i tebi, meni je prasetina možda 9,5 od 10, ne znam, ono, dodao bi možda neke sitnice, ali to su sve toke sitnice da ono... Nema ono, neke ono puno mudrosti. Nema mudrosti. A. Ono što je najbitnije je da bi se ja vratio ovdje. E, to je, ja mislim, za lokal najbitnije. Ono, ja bi došao opet, baš namenski da jedemo u prasetinu i to je u suštini za hranu meni najbitnije. Zapamtit ću ovo kao jelo koje sam ono jeo i kad me neko pita najbolje prasetinu što sam jeo, kažem ovdje, jedno to, što si rekao, top 3 sigurno. U Aranđelovcu isto stari hrast brutalan, ali kao ovdje mi je možda i premen. Tako da ono, smeza isto skroz okej i sve u svemu hrana, ono, vratio bi se definitivno jedan prevod. Najlošija stavka jeste bila čorba, ali opet nije bilo loša nego od svega ovoga. Loša, da. U suštini, lokal kao lokal, ništa posebno, puno stolova, puno stolica, onako, lepo osvetljeno. Da. Fale samo karirani stolnjaci za moj ukus, ali nismo ovdje da tražimo mane ili bilo šta, nego prosto moje da kažem neki svoj utisak. Konobar je ljubazan, osoblje je, znači, skroz na mestu, profesionalan, sve što je preporučio, sve je lepo objasnio šta jedemo, kako jedemo i u suštini to je to. Ostaje nam da vidimo kakva je cena i da se rastajemo. Svakako mi je drago da sam ugostio Čodu, svakako mi je drago da je došao, da vidi malo kako izgleda i sa ove strane ekrana. On je iskusan što se tiče snimanja i svega, ali pošto mi je rekao da prati klipove, eto, čisto da vidi malo i kako se snima i kako funkcioniše ova strana snimanja i sve što se tiče hrane. I eto, hvala ti Burazeru, ne znam šta bi... Moram da dodam, sviđa mi se, sa ljudima se da ja ono... Vidi se da si čovjek naroda, razumeš, znaš tačno s konobarima si dobar, ono, po tome možeš da prepoznaš kakav je čovjek kao osoba, znaš. Ako je s konobarima do jaja, to je meni jako bitno. Znam ja malo da i cimam, znaš. Malo. Dobro, ne, naravno, umeš da i cimaš, pa da to i treba. Da se žicam za cigare, iako imam u kolima, kao dobro. Kao zaboravio. Tu i cimam na bakšiždin, kakav će biti. No jeste, i tu se vide i konobar i ti, razumeš, bitno je da ne budeš ono nadmen. Ja želim da izvučem najbolji iz konobara, znaš, onako da. Jer svakako svaki vidi kameru, znači nije da kažeš glup. Nije sakriveno. I onda želim i da ga opustim u tu ruku, da mogu sa njim normalno da pričam, a da mogu i da vidim kakav je u svom poslu. Znaš, on imaš, neki su nadrkani, neki nisu nasmejani. Osoblje je jako bitno, ja, kao što si rekao. 50% da, kafane je osoblje, tu nema šta. To jest. Tako da eto, da vidimo šta se dešava sa cenom i samim računom i da se rastajemo. Ja se iskreno nadam da ste uživali, podržite Čodu, ako ga već niste podržali, verovatno jeste. Tako da eto. Hvala ti. Ma bato moj, samo račun ako nije problem, majstore, ja žurim, kartica ako nije problem. Ja žurim nešto. Ne treba ništa. Ne, žuri slobodno, bato, opusti se. Opusti se, hoćeš samo reći sa tom rakijom nastavljati ili... Ne mogu, brate, udarila me već. Ti si meni uzao salatu, ja ću tebi rakiju i... To, okej, okay, dobro. Win-win kombinacija. Šta sam skrivio, majstore? 7320 je vaš račun. Evo, izvoli ovako. Može, pivo. Može. E, izvolio za tebe. Hvala, najlepše, gospodine. Što se tiče samog računa, 7320 dinara. Kilogram prasetine je 3200 dinara. Onako, dosta jaka cena, ali s obzirom da nema kosti i da nema gubitaka na kilogramu, skroz je opravdano. To bi izašlo nekih 2200-300 dinara kad bi bio kilogram sa kosti. Tako da je to skroz okej cena i smatram da može troje ljudi da jede ovaj kilogram. Lagano, sa salatom i sve ostalo. Meze i ova plata što je naslagano jeste 1350 dinara, kajsija 3 komada 870 dinara, čorba dve porcije 600 dinara, krompir 300 dinara, i sve ostalo da kažeš, eto, imamo hleba, malo ovo, ono, ukupno 7320 dinara.
jaka priča što se tiče prasetine, jaka priča što se tiče svega. Smatram da vredi posetiti, smatram da vredi probati i sigurno nećete ostati ravnodušni prema ovome što budete jeli. Tako da, što se nas tiče, mislim da je to. To je to, odnos cene i kvaliteta realan, skroz. Realan, skroz, i plus smo u Beogradu, ono. Da, skroz okej. I jebi ga, ime je, a da se ne lažemo. Stavi like, stavi subscribe kao podršku i to je to. Vidimo se u nekim narednim snimak. Ćao. Ćao.